Presuda kojom je udovac oglašen i proglašen krivim doneta je u julu prošle godine. Istog dana Marijanović je vraćen u pritvor pošto je odluku suda o krivici čekao na slobodi. Presuda kojom je Zoran Marijanović prvostepeno osuđen na maksimalnu kaznu 40 godina zatvora zbog ubistva supruge Jelene Marijanović stigla je u apelacioni sud u Beogradu koji će razmatrati žalbe odbrane na nju. Kako je potvrdila portparol suda Mirjana, predmet je stigao 31. januara i dodeljen je tročlanom veću kojim predstavlja sudiju Snežanu Jovanović. Predmet je dodeljen u rad veću, a javna sednica još uvek nije zakazana, potvrdila je Mirjana. Žalbe na presudu, podsjetimo, podnela je četvorica branilaca Zorana Marijanovića, dok se on lično nije žalio. Također, na presudu se nije žalilo ni više javno tužilaštvo koje je podnelo odgovore na žalbu branilaca. Presuda kojom je udovac proglašen krivim doneta u julu prošle godine. Istog dana Marijanović je vraćen u pritvor pošto je odluku suda o krivici čekao na slobodi. Sudija Jelena toga dana je navela da ubistvo Jelene Marijanović nije savršen zločin i saopštila da je sudsko veće jednoglasno odlučilo da Zorana Marijanovića osudi na maksimalnu kaznu.